expanse. A on je jadan strašno ljubomoran. Muka je to, nije ni njemu lako. Ja, jadnica, nisam mogla nikad da ga ubedim, da mene pored njega i drugi čovjek ne zanima. Ja ne znam šta je to kad žene kažu da im je lepo. Jer mi to nekako volim. Smrdim. Znoj. Vrijedan. Ja dve nisam videla ni živinčad da se ujeda kad se pari. To valjda samo ljudi. Čini mi se nekako mi je mnogo teško sa tim ujedanjima. Neki put mi se čini da mi je mnogo lakše što me bije. Tako, tako da sam manje prljava. Od stare dane, rešio moj čovjek da se obogati, pa otišao na ratište. Mama, od negde zove, Grozdana, donesi mi čiste čarape i slanine. Česumijem ja to da se nema čarape i slanine tamo. Dakle, ima onoliki telefon i nije mi jasno. Bio tamo 6 mjeseci, onoliki svet izginuo, samo on stao. Neće da mi meće. Ej, Bog čuva da da. A šta ćeš? Moram da mu odnesem, ako ne pozovem, ja ću da pozove ćer. A i oni ga se strašno plaše, ne bi smele da mu ne odu nikako. Samo da se ovaj najstariji sin više ne boji. On je kao mali mu je pričao, ubiću te od batina kad budeš bio debel. To je nisam. I tako, uputim se ja da ga tražim, sa svom onom preslakom i sa svom onom slaninom. Kako uđe smo mimo autobus posle nekog vremena, autobus stade na sred puta ovako i izbace nas, kaže, ne idemo dalje, tamo su položaj. Gdje dalje mrak i... Ali ljudi, ja moram da ga nađem. Ako ga ne nađem, stanite nju. Ali ja moram da ga nađem, vratit će se, ubit će me zbog prokletih čarapa. Zalutam ja na tuđe položaje. Zvatiše me neki, ne znam čiji su. Moji nisu ni jedan. Bacili me u neki svinjac, nešto smrdi, nisko. Jedan došao mladi. Rekao je, doneo muziku, muzika, svira, on kaže, drugi kaže, moraš, ovaj drugi, nemoj nju, stara žena, ovaj drugi, udari, moraš, muzika, da, jedan, dva, ne znam, muzika, navalili svi, na, thank you.
Kralje. Dalje su se čuli bombe, mitraljezi. I ovi se razbegoše. Kako se samo molila Boga tada mene da uzme. A ne dade Bog, ne dade Bog. Ne samo da preživi, nego i nađu onu moju nesreću. Tragove uzeo da me mlati. A ja nisam smela da mu priznam, pa kaže, nije Tadija, to su me kučići lutalice napale čitav čopor. A on kaže, lažeš, kurvo, lažeš. Poznajem ja trag, poznajem ja trag ljudskih zuba. Poznaje s mene, poznaje. I on me je ujedao dok je mogao. Imao zube.